Pa jeste, mi gledamo da i to radimo normalno sad, neko će reći, ja sad je baš važno da posadite 30, 50 ili 300 ruža, vanredno je stanje, da. Ali mi to radimo, dakle, to su radnici koji rade na otvorenom, smatram da nisu ugroženi, normalno propisali smo da poštuju sve one mere, da drže neku udaljenost dostojanja jedan od drugog, da su u tom poslu maksimalno obazriv da jedan drugom ne, eventualno ne prenesu virus. I oni rade, i evo danas, pominjem te ruže, danas se to sadi, imamo ona stalna čišćenja zelenih površina, malo smo zastali sa orezivanjem, već je i kasno za to, tek nas u zelenim čekaju veliki poslovi, košenje trave, zalivanje i sve ono što ide, ali kažem, pratit ćemo pa ćemo vidjeti, možda ćemo sa tom lepotom u nekom trenutku i zastati, bitno je sada sačuvati život i preživeti, pa lale će nas svakako procvetati, evo, one su od jesenas, tako da treba sada naći pravu meru između onoga što mi želimo nešto u glavama i onoga što je potrebno da bismo sačuvali života, a lepota može valjda da pričeka. Postoje prioriteti. Ako se ne varam, jutro sam primetio vaše vozilo u glavnoj ulici, da se ulica pere. Da li se, recimo, može i dezinfikovati? Pa mi za sad peremo ulice i počet ćemo, čekamo da ovo vreme malo otopli, peremo u toku dana, počet ćemo sa onim noćnim pranjem intenzivnije. Za sad mislim da nema potrebe da se rade te dezinfekcije. Normalno, svi smo gledali u Kini i u Italiji da su i to radili u nekom trenutku. Možda će se to i ovde dešavati, ali verovatno ne sad, mislim da sad još nije vreme. U Nišu su nešto tako radili, naš štab je o tome obavešten, razmišljamo, vidjet ćemo ako tim prešlo Pirot još uvek i nema zarazu, hvala Bogu. Tako da u nekom trenutku verovatno da, mi imamo cisterne, imamo sve, vidjet ćemo koja je to hemikalija i ako se naloži mi radimo.